Ne mogu ja više ovo. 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 I ćao svima ljudi, moj ime je Cone i danas, kao što vidite po naslovu, provešću ceo svoj dan u krevetu. E, koliko si lenj od 1 do 10? Toliko da odlučim da snimim klip 24 sata u krevetu, samo da ne bih morao da ustajem iz kreveta ceo dan. Okej, to je prilično mnogo. Pa da počnemo! Okej, znači sada je 9:18 ujutru, što znači da ja smem da ustanem iz kreveta sutra u 9:18. Ne bi trebalo da bude toliko teško. Okej, postavio sam alarm za 9:18 sutra ujutru. Sad samo treba smisliti šta ću da radim sljedećih 24 sata. U krevetu. Ajde prvo da vam pokažem šta sam ja sve to pripremio za ovaj izazov. Ljudi obično za ovakve izazove ponesu neke grickalice ili slatkiše. Nešto što ih lako uspava, a isto tako ih i drži sitima. Ali ja se od skoro hranim zdravo, tako da ja sam poneo banane i jabuke. Pala mi je ispod kreveta. Što se tiče mog današnjeg outfita, nosim majicu i shorts. Ja se iskreno nadam da mi se danas neće ići u WC, pošto neće biti mnogo tečnosti. Ali ako mi se slučajno, nažalost, bude išlo u WC, spreman sam i za to. Zvao sam par drugara da dođe da mi prave društvo dok ovde ležem sam u krevetu, ali svi su rekli da imaju neka pametnija posla. Dobra fora. Tako da eto, to je sve što sam pripremio za ovaj izazov. I da vidimo koliko je prošlo vremena dok sam sve ovo rekao. Prošlo je 2 minuta. Ovo će biti dug dan. Zanima me koliko čovjek prosječno treba da provede u krevetu. Po nekom istraživanju dokazano je da je najbolje spavati oko 7 sati. Nije dobro spavati ni preko 7, ni manje od 7. Mislim da ću danas malo da preteram. Okej, sada ću malo da pokušam da spavam, jer realno tako će najbrže da mi prođe vreme i tako ću najlakše da rešim ovaj izazov. Tako da vidimo se kad malo odspavam. Ne mogu da zaspim. Zašto čovek kada najviše želi da zaspi, ne može da zaspi? Okej, Nemanja, samo se opusti. Razmišljaj o nekom divnom ostrvu koje zapljuskuje predivno more i vetar njiše divne palme. Šta bre lupetam ja? Kako najlakše zaspati? Kažu ljudi, kada si umoran, najlakše ti je da zaspiš. Hajde da probamo. Za malo. Okej, moram da se smirim. Ne smem da padnem sa kreveta. Ako padnem, onda više nisam na krevetu i nisam ispunio izazov. A poenta je da ispunimo izazov, tako da to se neće desiti. Pa da nastavim. E ljudi, ovde Cone iz budućnosti. Samo sam teo da vam kažem da sledeće scene koje budete videli bit će malo mutne. To je zato što je kamera izgubila fokus. Tako da nisam mogao to nikako da popravim. Morat ćete da živite sa tim, malo su mutne scene, nisam ja kriv. Ostavite like. O-o!
Mislim da mi se ide u WC. Kako da prestane da ti se ide u WC? Zašto ovde nema ništa korisno? Nadao sam se da ovo neću morati da koristim. Da li je moguće odgurati ovaj krevet sa mnom do WC-a? Ako ništa, bar sam se toliko umorio da mi se više ni ne ide u WC. Sad nešto razmišljam koliko bi čudno izgledalo kad bih naručio picu dok radim ovaj izazov. Da, znači jednu picu na moju adresu, ali da dostavljač uđe u moj stan, dođe do moje sobe i donese mi u krevet. Da, znam da sam čudan. Da. Neka dostavljač bude žensko. Hvala. Okej, 11 sati je. Ako sad zaspim, mislim da se neću buditi do 9. Bar se nadam. Tako da... Laku noć! Nadam se, sutra se vidimo van ovog kreveta. Ko me natera da radim ovaj izazov? Ne mogu više da spavam! Vikao bih glasnije, ali ne smijem da probudim roditelje. Zašto sam uopšte želeo da snimam ovaj izazov? Ovo se čak neće ni svijeti mojim pratiocima. Samo gubim vreme. Ali ako vam se ipak sviđa ovo, obavezno lajkujte video. Ostala mi je ruka na krevetu. Još uvek nisam izgubio. Tu sam. Nastavljamo izazov. Ovaj video ću da završim... stojeći. Nadam se da vam se svidio ovaj video, potrudio sam se da vam što zabavnije prikažem kako izgleda jedan moj dan u krevetu i nadam se da vam se svidjelo da gledate mene kako se nerviram. Ako jeste, obavezno lajkujte ovaj video i ako želite da vas još zabavljam i da me još gledate kako se nerviram, obavezno se subscribeujte na kanal i sticite ono dugme, zvono, pored subscribe-a. Ja sad odoh malo da šetam, vi idite, gledajte moje ostale klipove. Uživajte mi u ostatku dana, mi se vidimo u sledećem videu uskoro i pozdrav!